Dobar dan, poštovani gledaoci. Ekipa emisije Biram selo danas je u Goločevini, zaseoku sela Bare u Prijepoljskoj opštini, okrug Zlatiborski. Naša današnja tema je Tatina Munja, zapravo tako ovde poznaju Lidiju Ćuković, koja se primarno bavi malinarstvom, ali rukuje mehanizacijom poput ne baš mnogo muškaraca, usput u slobodno vreme ume da se bavi i lovom. Dobrodošli u novu epizodu emisije Biram selo. Ova 23-godišnja devojka nadimak Tatina Munja dobila je od oca Predraga, bez koga je nažalost prerano ostala. A od malena je bila njegova desna ruka i sada taj nadimak u potpunosti opravdava. Lidija se u Prijepolju školovala za kulinarskog tehničara, ali u struci nije mnogo radila, već je na svoja pleća prihvatila svu brigu o poljoprivrednom gazdinstvu u Goločevini, gde je u kući ostala njena baka, očeva majka Mileva, dok ona sa majkom stanuje u susednim Barama. Pozamašni malinjak u Goločevini održava u besprekornom stanju i to gotovo bez ičije pomoći, već sama upravlja traktorom i svim priključnim mašinama, a uslužno obrađuje i komšijske zasade. Kada zatrebaju drva, ne samo za zimu jer se u planinskim selima ognjište ne gasi ni leti, Lidija se dohvati motorne testere i zaputi u šumu, a pritom ne dozvoljava da je savlada dokolica, već slobodno vreme provodi u lovu. Lidija, hoću li pogrešiti ako kažem da je malinarstvo tvoja primarna delatnost? Jeste i nećete pogrešiti. Kakve su karakteristike ovog malinjaka? Pa karakteristike, ja se bavim s ovim malinjama, mislim bavim se sa malinama, trenutno ova malina je vilamet. Imam tu negde zasađenih oko 13.500. Pa mislim malina je top. Dobra je. Zbog čega si se opredelila baš za vilamet kao sortu? Pa to nam najbolje uspeva ovde, zato što ovde ima kiše dosta i to neka druga ne može baš da uspeva, trune i tako. Mislim, najotpornija je vilamet ovde kod nas. Ta brojnost i ova površina je nešto sa čim možeš u pripremi sama da se izboriš, je li da, tako? Da, pa sama radim uz pomoć mame. Ona je sa mnom tu i pomaže mi, mislim, sve radimo zajedno. Koliko je zahtevno? Pa zahtevno je puno. Mislim, mora dosta da se radi da bi imali rod, da bi zaradili nešto. Koliko je zahtevno po pitanju zaštite, agrotehnike? Pa sve redovno se prska, ulaže se baš dosta u nju i to je to. A i ovako na prvi pogled kada se pogleda, ovo je zaista za primer, zahvaljujući čemu? Zahvaljujući meni. Radim dosta oko nje, radim sa mašinama, prskam, sve što treba, sve dobije. I reklo bi se da je u ovom kraju Prijepoljskom malinarstvo u ekspanziji. Da, baš je po pitanju maline dobro. Goločevina je mesto na više od 1000 metara nadmorske visine. Jeste. Planinsko područje koje je teško zamislivo bez stočarske proizvodnje. Jeste. Pa ovde nema mnogo stanovnika. Nema mnogo stanovnika i
nekad je bilo poznato to selo po stočarstvu, po poljoprivredi, sejalo se sve i svašta. A sad ne, nema ko da živi. Znači, nema stanovnika ovdje da bi se obrađivala zemlja. Nema. Vi ste se isto bavili svojevremeno stočarstvo? Da, jesmo. Jesmo, baš smo se bavili stočarstvom, poljoprivredom, sve smo imali. Sve smo imali, sada više nema ko to da radi. Onda i nema govora, da kažemo, o drugim mladim ljudima ovdje. Da. Jedina sam ovdje što se tiče poljoprivrede. Ovako da nađete nekog mladu poljoprivrednicu nećete naći sigurno. Ko zna gdje, jedina sam tu što još malo obrađujem zemlju da se ne zapusti to. Ima li nekog savjetovanja? Pa, da mora da se radi oko nje i to je to. Mislim na kontakte sa stručnjacima, zaštitarima, savjetodavcima. Da, pa ima. Dolaze tu, gledaju malinu, preporučuju nam šta da prskamo, sa čim i to. Šta je najkomplikovanije u ovom poslu? Pa najkomplikovanije je branje. Branje. I kako rešavaš to pitanje? Pa imam svoje radnike, već godinama imam te jedne iste i dolaze oni, beru mi, nemam problema nikakvih s njima. Dobri su berači. Nije ti bilo teško da dođeš do radne snage? Pa nije mi bilo teško, to je ipak moja neka generacija i upoznali smo se. Znači, u pitanju su mlađi ljudi? Da, mlađi ljudi. Eto, to je malo neobičajno, u drugim krajevima Srbije tog posla se prihvataju više ljudi 50+. Da, kod nas su sve mlađi ljudi, to... Baš beru i trude se. Mislim, i mi ih dobro plaćamo. Nema šta, imaju sve uslove. I to je to, na njima je samo da dobro beru i to je sve. Ovo zahtjeva i određeno angažovanje mehanizacije. Da. Ko u upravljanju? Ja. Šta je to što, sve što umeš da radiš? Pa umem sve, baš sve što se tiče poljoprivrede, što se tiče malina, sve. Sve. Vozim mašinu, vozim traktor, freziram je, prskam, okopavam. I to je. I to ne samo za svoju malinu? Ne, za svoju. Idem i kod drugih. Radim za dnevnicu. Mislim, ne za dnevnicu, radim po satu. Sve što radim, radim po satu i tako zarađujem i kod drugih. Jer drugog posla nema? Nema drugog posla. A i ne tražim, ovo mi je zanimljivo. Naučila sam da radim ovaj posao i volim prosto. Koliko se maline ubere ovdje po sezoni? Pa maline sve zavisi do godine. Kakva je godina, pošto smo mi baš na delu tu gdje nam pada grad. Svake godine nas grad znači ubija ovdje. I sve zavisi do grada. Ako nema grada, dobra je rodna godina. Ako ima, pola-pola. Kako si naučila da upravljaš mehanizacijom? Pa naučila sam uz pomoć oca, koga naravno više nema, on je preminuo. On me naučio svemu. Znači sve mu me naučio, sa njim sam radila baš od malena. Od drugog razreda sam počela da se bavim sa malinama, sa mašinama. Sve sam to radila sa njim i tako i ostalo. Bez problema, rukuješ traktorom, bez problema. Frezom, motornom testerom. Da, sa svim tim. Otuda i taj nadimak, tatina Munja. Da, pa kad sam bila još manja, on me tako prozvao. Nije imao muške djece, imam sestru stariju udatu. I ja sam tako išla uz njega i mislim kao dečak sam. Tako me svi smatraju. Mada se na prvi pogled ovako ne bi reklo. Pa na prvi pogled se ne bi reklo, ovako u svim drugim stvarima, delima se vidi. Je li naporno? Pa naporno jeste. Naporno jeste, ali... Navikneš se, prosto navika je. U pitanju je i stara mehanizacija, je li tako? Jeste, u pitanju je stara mehanizacija. Mislim, traktor je 2 puta stariji od mene. Znači, prosto, bila bi mi potreba neka malo jača mašina, novija, neki novi tako ti mašine priključne i to. Pošto su ovo baš sve stare mašine, koliko god vi zaradili, pola ulažete u njih. Pola se baš ulaže.
Ima li neke pomoći ili naznake da se ubere neka subvencija u tom smislu? Pa mi smo trenutno, ne znam kako da vam kažem, ova Goločevina, trenutno sad gde se vi nalazite, je u papirološki ne postoji. I, na primjer, ne mogu nikako da dođem da ostvarim nešto jer smo izgubili iz vida papira. I mnogo je teško, mnogo je teško. Znači, jednostavno, Goločevina kao mesto... Kao mesto postoji, ali papirološki nigde ne postoji. Interesantna stvar. Da. Ali dobro, u kontaktu si sa ljudima iz lokalne samouprave u tom smislu? Jesam, jesam. Jesam. Ima tu ljudi baš koji se trude da mi pomognu i da sve to nešto ćemo videti. Pa nadam se da ćemo uspjeti. Eventualno unapređenje, proširenje? Da, postoji. Kakvi su planovi? Pa planovi su, još ću da proširim maline. Pošto se ovim se bavim, zašto i ne bih. Mislim, mogu da postignem sama sve, kad mogu sebi radim i drugima, i to je to. Dobro, i tvoja sestra isto pokazuje interesovanje. Da, pokazuje ona interesovanje, hoće uz mene, tako i ona da ima ovde na selu isto maline, da bere sa svojom decom, sa mužom. Ali, dosta toga zavisi od plasmana. Da. Kako ide prodaja? Pa prodaja ide dobro. Ja predajem ovde, dolaze mi na licu mesta, stvarno, uzimaju mi, nemam problema sa tim. Ni sa kvalitetom? Ne, nemam problema. Kakvog je kvaliteta malina? Prva klasa, prva klasa. Opet zahvaljujući... sebi. Goločevina je praktično zaselak Karoševine koje se nalazi na 10 km od Prijepolja na putu ka graničnom prelazu Ranče, odnosno Jabuci i Pljevljima u Crnoj Gori. Reč je o planinskom zaseoku koje čini nekoliko uglavnom napuštenih domaćinstava koja ožive u letnjem periodu kada raseljeni Goločevci dođu na odmor ili u berbu malina. Tako je Lidijina baka Mileva praktično jedini stalni stanovnik ovog sela. Bako Mileva, kako vi pamtite život ovde u Goločevini? Svako jak Bogom, negda dobar, negda loš. Šta je to bilo dobro? Sve kako, kada i kako ko. Šta je to što je bilo dobro? Pa bilo je dobro dok sam bila mlada i dok sam mogla da radim i fino sam se slagala sa familijom, sa svakim. Danas sam ostarela, sve otišlo od mene, sama sam i eto ti, to je to. A šta je to što ste radili? Sve što se tiče na poljoprivredi i čuvala i radila i sve što je trebalo kuće da se radi. Bilo je dosta stoke? Jeste, Bogom. I po selu i kod vas u domaćinstvu? Svuko da bilo stoke, voj po selu, svuj. Svaki imao stoku, i krave, i ovce, i konče, i sve je bilo, ali danas nema ništa. A da li zaista samujete sada? Sama sam sad. Ali ipak? Pa šta ću? Šta će, iz ove kože udrugu ne mogu. Tako je, ali ipak unuka je tu. Pa unuka dolazi, da mi unuke bruka. Bruka i sna i unuka i jedna i druga s nami dolaze. Oba dvije, evo i unuce, eto ti tamo u sobi. Sve mi dolaze, svi. Sin mi dolaze, eto dva mjeseca do dva mjeseca i šeske. Prije mu ne daju. Sam ko prođe dva mjeseca, bidne 15 dana i upe se vrati. Ja moram da ostanem, on mora da radi. Da gaji i djecu i familiju svoju, da rani ljebom. A kako gledate na to što Lidija radi ovde? Lide mi je puno žao, eto ti. Ona je ženska, ona je žensko biće. Ona vuče previše, previše vuče. Eto kako je gledam. Žao mi je. Ja bi najvoljela da se deđe uda, da stvori porod i da živi koji sve ostale njene druge. Ako mi je žao, vuče previše, radi previše. Radi što niko ne radi, vidiš sam, i ore, i kopa, i vlači, i frezira, i sječe drva, i sve kod nje nema da nema. I ulov čak dostiže te ide. Eto,
sve uzela očeve navike. Od oca je sve naučila. Moglo bi muško da joj pozavidi. Vala, ima i ne rade koliko ona radi, pravo da ti kažem. Sposobnija je puno muškaraca. Da li neće da rade, da li šta li, ona uglavnom radi sve. I u kući, i u njivi, i svukud. I da prigotovi, i da očisti, sve kod nje normalno i fino. A šta biste vi bez nje? E, Bogom da ti kažem pravo, ne znam nija šta bih. Morala bi opet živjeti. Gore, visoko, dolje, nisko, ne mogu nikud. Morala bi opet živjeti. Eto. E, dobro. Pa doklem Bog naredi, naredi da živim. Da, ako mi se neko vratio. Imam i ja još nije, samo nju. Imam snaje, imam ove ostale unuke, imam. I dolaze? Dolaze, svi mi dolaze. I poštuju? I poštuju me, što ima u selu svašta, ne poštuju snaje sve krve. Ni unuke, ni unučad, mene poštuju svi. Svi me poštuju. Eno ona, vjeruj ti, i doktoru me vozi i na kontrole. Može goj, je goj potrebno, ona mene vozi s kolima. Niko drugi, samo ona. Ja je samo zovnem Lido, moram ići, eto ti je. Modonje je ona, eto ti je baba Oljsić, ja dođe tu znam, eto je za minute. I neko je Bog da, kako ona najbolje želi, i nek je živa i zdrava. Eto, to je od mene. Neko je Bog da, nekako goj ona najbolje želi da živi, neko je tako Bog da. Eto, rekli smo već da Goločevina, iako se mi nalazimo ovdje u njoj, administrativno praktično ne postoji. Da, ne postoji. Ali, evo dokaza da postoji. Pa postoji, kao mjesto postoji, ali u papirima ne. A kako to izgleda iz tvog ugla? Pa iz mog ugla izgleda žalosno. Jer ovako, ovo je mnogo živo selo, posebno leti. Jer svi obrađuju malina. I baš mi je krivo i žao mi je što prosto ovako selo ne postoji. Ne postoji papirološki. Ne možemo ništa da uradimo. Znači ništa, bilo kakva mašina da mi zatreba, bilo šta, mi baš zbog tog ništa ne možemo da ostvarimo. Zbog administrativnog problema? Da. Ali opet kažeš da postoji volja da se to na neki način ipak reši? Pa uterat ćemo, pa ćemo, snaći ćemo se nekako da to rešimo, da vidimo gdje je problem. A kako ovo selo tebi izgleda i šta ti znači? Pa ovo selo meni izgleda savršeno i znači mi mnogo jer sam se tu rodila, a i tu mi živi očeva majka i to jeste moja baba, ona nas je odgajila, svu decu, svu unučad je ona odgajila i prosto volim tu da budem. Veže me to, sve ovdje sam radila i sa ocem i sve to i idem njegovim stopama, idem sve i tu podsjeća me nešto, ima tu nešto što me podsjeća na njega. Ovdje sve, kako da kažemo, puca od lepote i od prirode. Da, da. Pogled se pruža. Da, baš na svaku stranu, na svaku stranu. A opet, baka Mileva je jedini, jeste, jedini stalni stanovnik. Da, jedini stalni stanovnik. Sama živi tu, izlazimo joj mi tako svaki dan. Dolazimo joj, deca, unučad, snaje, svi dolazimo porodično tu. Ali ipak sama je tu, živi. I još da nije tebe? Da nije mene, opet bi bila sama. Usamljena baš. Ovdje su zime duge. Jesu, i jake. Duge i hladne. Treba pripremiti dosta drva za ogrev. Jeste, baš dosta treba drva. Ko ih sprema? Ja. Kako? Pa idem u šumu sa traktorom, ponesem motornu testeru, sečem drva u šumi, poslije i dogonim tu, cepam, slažem i pripremam za zimu. Ni motorna testera za tebe nije enigma? Nije nikakav problem, volim i sa njom da radim. Dobro, taj posao zahtjeva i snagu i hrabrost. Da, baš. Velika opasnost, velika. Ali snalazim se. Kako izgleda jedan tvoj radni dan? Od 7 do 7. Pa radim oko malina, sečem drva, freziram, sadim vrtove, okopavam, čupam travu, sve to. A po struci si?
Po struci sam završila kuvara, trogodišnji stepen i četvorogodišnji kulinarski tehničar. Koliko si radila u struci? 15 dana. Samo? Samo, ne pronalazim se u tom poslu i ne zanima me, ne volim taj posao. Ima, znači, dosta posla. Ima, baš dosta. Ali ima i zadovoljstvo. Ima. Kako trošiš slobodno vrijeme? Pa, slobodno vrijeme trenutno samo imam za neke praznike. I to je to, slobodnog vremena ovdje na selu, slobodno vrijeme ne postoji. Kada sam pomenuo zadovoljstvo, mislio sam na lov. Dobro. Lov baš volim. Volim da se bavim lovom. Nasledila sam pušku od pokojnog oca. U udruženju sam seljašnica, imam svoju ekipu, idem sa njima u lov svake subote i nedelje. To je baš zabavno. Ima ovdje divljači? Ima, ima baš dosta divljači. Šta je preovladavajuće? Pa svinje. Svinje. Umeju da naprave i štetu? Umeju. Umeju baš dobru štetu. I vi to tako rešavate? Pa rešavamo. Pa eto, to je način da kažemo zabave i okupljanja. Jeste. A pretpostavljam da druženja ne izostaju i u vreme berbe. Pa i u vreme berbe, baš nas ima dosta tu. Jer u celom selu baš dosta ljudi ima, baš dosta berača i ima nas tu, skupljamo se. Život na selu je mnogo naporan. Treba mnogo rada i truda da bi se nešto ostvarilo. Ja sam naučila kroz život. Mislim, život me naterao na to da sve naučim i da znam. Jer da ne znam ovo što trenutno znam, ništa od ovog ne bi bilo. Ko zna što, gdje bi bila i šta bi radila, sa čime bi se bavila. A da li bi to bilo moguće da eto nije te posvećenosti i ljubavi? Pa, ne znam. Ne znam. Nije to ljubav, nego prosto život te naterao na to. Znači moraš da radiš, da zarađuješ za sebe. Ne radimo ni ja ni majka, nismo u radnom odnosu. Znači prosto živimo od tih malina. Živimo od malina i moramo da radimo. Eto, da zaradiš novac, ništa drugo. Znači da uložiš u to što imaš, zaradiš novac i imaš da živiš. I to je jedina prednost na selu. A dobro, i u gradu ima poslova određenih koji donose? Pa ima određenih poslova u gradu, ali trenutno su male plate. Ja sam od grada udaljena 15 km. Znači moram da koristim svoj prijevoz, hranu. Mene nema nigde na kraju. Dok maline? Dok maline obradiš, fino jeste, ulažeš i u njih, ali imaš opet dobar prinos, dobru zaradu. Koliko vam je ova priča bila zanimljiva, koliko i nama, ili bar upola, bit ćemo sigurni da smo uradili dobar posao. Poštovani gledaoci, toliko za ovo izdanje emisije Biram selo. Hvala na pažnji i ostanite uz program Agrotelevizije.